Da vas ja nešto zapitam. A jeste li spremni za tu službu? Da li vam je savest čista i mirna? Neka mi Bog oprosti, gospodine pastore, ali o savesti nije vredno ni govoriti neki. Ipak ćemo govoriti. Odgovorite mi dakle. Savest je neka vrlo nezgodna pričica. Ne, recite mi kratko i jasno. Kako stoji stvar sa Reginom? Regina? Da se njoj nije nešto desilo, gospodine pastore. Nadajmo se da nije. Kako je samo prepadosti, baš. Ali vas smatraju za njenog oca? Anders, Pustite se. Vi znate, gospodine pastore, vi znate onu malu pričicu o meni pokojnoj Johani. Bez laganja više. Vaša pokojna supruga priznala je sve gospođi Alving pre nego što je napustila službu. Priznala? Jesam li ja to zaslužio od vas? Nisam li vam uvek pomagao, koliko god sam mogao, i rečima, i delima? Ili tako bilo? Odgovorite mi. Jeste, da ja bih često vrlo loše prošao da nije bilo vas. A ovo mi je nagrada. Naveli ste me da u crkvene knjige upišem lažne podatke. Godinama ste skrivali činjenice koje ste bili dužni i meni, i istini. Za takvo vaše ponašanje nema opravdanja. Od sada među nama je sve svršeno. Vidim. I kakvo opravdanje vi sebi uopšte možete da date? Gospodine pastore, zar je trebalo dozvoliti da se to vidi i da se o tome priče, da se ona jadna još više stidi? Pa neka se gospodin pastor zamisli u kakvom stanju je bilo pokojna Johana. Kako ja da se zamislim? Htio sam da kažem, kako bi gospodinu pastoru bilo kada bi imao nešto na duši čega bi morao da se stidi pred svetom? Mi ne bi smeli da odviše osuđujemo jednu bednu ženu, gospodine pastor. Da, ja to ne činim. Ja optužujem vas. Aha. Ja. Smijem ja onda vama da postavim jedno sasvim malo pitanje? Da, izvolite. Nije li dobro i plemenito da čovjek pomogne posrnulom da se uspravi? Naravno, razume se. I onda? Nije li dužnost čovjeka da održi datu reč? Da. Pa kad se Johana unesrećila posredstvom onog Engleza, možda je bio Amerikanac i Rus, kako se već zove, on je odmah došao u grad, gospodine pastore, znate, ona je mene pre toga već jedan put ili dva puta odbila, ona je volela samo lepuškaste ljude, ja sam imao ovaj problem sa nogom, znate. Da, znam, kad su vas oni surovi ljudi bacili niz stepenice, vi časno nosite svoj krst. Da, nije moje da se hvalim, gospodine pastore, ali ipak, šta sam se dobro htio da kažem? Da, ona je odmah došla kod mene, gledam, suze lije, vilice se trese, gospodine pastore, to me je potreslo do dna moje duše. Da. I dobro, šta je onda bilo? Onda sam je rekao, taj Amerikanac, on se skita po svim svetskim morima. A ti si Johana zgrešilo i posrnulo si biće, ali Jakov Engström stoji sa obe noge na zemlji. Dajte, molim vas, to sam rekao, samo poređenje radi. Dobro, i onda šta je dalje bilo? On se me pridigao i uzeo za zakonitu ženu da ljudi ne bi saznali kako se ona petljala sa strancima. Novac, Engström, zašto ste uzeli novac? Koji novac, gospodine, tako mi Boga, nisam ni paru uzeo. Filip. Sad se sećam, čekajte, da. Johana imala kod sebe nešto novca, tako, ja o tome nisam teo ništa da znam, fuj, to je djavolja rabota, to je prljavi novac, to je prokleto zlato. Možda je bio papirnati novac. Bacit ćemo tom Amerikancu lice. On je već daleko nestao preko mora. Baš, nestao je. Da, kako da nije, gospodin pastor, nestao. Onda se Johana i ja dogovori smo da taj novac utrošimo na vaspitanje Regine. Eto, tako je bilo, gospodin pastor. Ja vam za svaki šiling mogu položiti račun.
Tako stoje stvari. Ja se usuđujem da vam kažem da sam ja Regini bio dobar otac. Častan. Onoliko koliko sam mogao. Nažalost, ja sam samo slab čovjek. Da, ali mi nikada ne bi palo na pamet da ja odim kod gospodine pastora i da se pokorim da sam i ja učinio neko dobro delo. Ne, Jakov Ekstra zna da mora da ćuti kad mu se tako nešto desi. A ja i kad dođem kod gospodine pastora, imam toliko mnogo da pričamo o slabostima i bedi ljudskoj. Rekao sam, ali opet ću vam reći, gospodine pastore, savjest to je jedna labava stvar.